Za koju ti nikada nećeš upoznati. A vidiš da nešto ješ ime to. Koju ti nikada nećeš upoznati. Koju nikada nećeš upoznati. Ja kad poštujem nekoga. Ti možeš sa nekim producentom... Ja da poštujem to tvoje zasrano ime. Sa nekim producentom da potpiš ugovor. Neku drugu ženu koju vređam, vređao bi prezimenom. Ti nikada tu osobu nećeš moći da upoznaš. Razumeš? Nikada. Pa nikada. Pa naravno. Naravno nikada. Naravno da jesam. Ti joj iz ovog reality izlaziš kao budala sa 50.000 eura duga. Čekaju te na zicer. To ti govoriš po svom iskustvu. Nekoliko već. Ja ništa nisam nikome dužna. Nisi nikad izašla iz reality-a. Nikome nisam dužna. Ja sam sve to odradila. Evo mene, pa to mi prognozirate od prvog tjedna. Evo mene nakon 4 mjeseca još ovdje. Pa vidjet ćeš kad budeš popio. Još ovdje. A lično će te Mina diskvalifikovati. Popio sam 100 puta. Lično Mina. Mina jedino može diskvalifikovati moj kurac u njezinu pičku. To moraš shvatiti. To moraš shvatiti, da jedino diskvalificirat može moj penis penetrirat u svoju vaginu. Pa naravno, od mine se to i očekuje, da. Ti nisi to ni ti prvi, kažeš, ni ja kažem šta može pa izazvat u pa mene. Pa i ti znaš. Da ju uvrijedim pa i da penetriram znaš. Svoj penis u njezinu pa vaginu. Pa i ti znaš, viš koliko si prosti odvratan. Ha jebi ga. Šta si sve Alex pričao, sad se ližaš njom, zoveš ju rekam. Da, vidi. Jedino Alex hoće da priča s tobom. Šta si ti danas govorila Tomoviću da je peder i to pa došla pa ga ljubila? Jedino Alex hoće da priča s tobom i niko viš. Niko. Pa evo danas će biti Zerina u rehabu njih pet. Zerina ti kaže, ajde bre, beži bre, pali budala. Niko neće pored tebe da legne. Vidiš, Zerinicu moju, ja ću večeras leći s njom u krevet. Niko pored tebe neće da legne, niko. Jedino Alex može i niko više. Viš da tebe tjeraju iz kreveta, viš da tebe tjeraju iz kreveta, druži. Pa evo ja prvi. Ko? Pa evo pitaj s kim možeš da pokušaš. Pitaj s kim možeš leći u krevet. Pa ti možeš da pokušaš. Evo ja sam, ja mogu najviše vrijeđat Aleksandru, najviše vrijeđat Minu. Ja sam i na jednu i na drugu ponosan što sam bio s njima. Evo majke. Da, da. Po izgledu, fizičkom, po ljepoti, po zgodnoći. Da, da, zato ih zoveš ljadro, kurvo, zato jebeš Mini malog brata u dupe. Pa ti možeš Zolu zvat kako god hoćeš. Zato jebeš Mini malog brata u dupe. Pa ti možeš Zoli pobaci djete, govori šta god hoćeš. Baku u kolica, zato, pa zato. A jebi ga. Što si jedan prostak i ženturač, ženski petko, samo se sa ženama svađaš. Vidiš, tebe čekam 4 mjeseca. Nisam se svađao 4 mjeseca s tobom. A sa muškaricima ne smeš. Oni tu hvati i izbacio te. Tomoviću si glavna igračkica sprnja. Kristijan isto, niko te ne ceni. Ja sam s Tomovićem najviše svađao ovdje. Niko te ne ceni, svima si dosadan. Tomović mene je mogo diskvalificirati. Predosadan. Pa hoću. Podio bi ga šakom u glavu na keca, onda na početku. Hoće. Sad zašto? Hoće. Ne pa da mi napamim da se svađam s njim. Hoće. S Kristijanom, onda svađao radi Aleksandre, ne pa da mi napamim da se svađam. Pa naravno, ne smeš. Ne smeš. Pa zašto nima bi se mi među... Pa vi bi te volili da se mi tučemo i svađamo. Vi bi te kako volili. Kako bi ti rekao, iz tvoje prizme i moraš pušiti. Ja bi volio da izađem. Ja bih volio da idem van. Vidiš me, nakačio mi se pred osnovom. To može tebe zvat pederom i tako dalje. I ti joj to spuštaš. Mene ne. Mene ne. Njemu je to fetiš. Mene ne. Više ne. Ajde, priča da ću mi jebati Tijanu i Anu. Govori mi sve i svašta. I onda kad mu kažem majku, kriv mu je đavo. Koju majku? Jesi ti svjesna da sam ja imun? Jesi svjesna da sam imun? Jesi svjesna da sam imun? On ide za mnom. Ja čekam da ti zaspeš. Kurčinu ću izvadit, vjeruj mi. I direktno ću ti direktno u gajbu. Ti ide kurčina večeras kad zaspeš u krevetu. Kurac vadim i direktiva u gajbu. Pa ajde da vidiš. A vidit ćeš, ja ti obećajem. Pa evo, pred kamerama, ti... pred ljudima. Ajde. Direktiva u ajde, gajbu ajde, u 16 ajde, terac. Ajde da vidim i to čudo. Evo, ajde da vidim i to čudo. Kunem ajde se kuni se. A evo, kunem ajde ti se. Kuni kunem se. Ti se. Ajde. Kunem u koga? Urinirat ću ti po faci danas dok budeš spavala večeras. U koga? A nebitno u koga, evo kunem ti. Pa ja ću se tebe života mi tvoga. Pa ja ću se tebe po glavi poskati kad budeš kurac, malo duže će ti. Ja kaki mi donesem i bacim ti na glavu. Drkanje će trajati jedno dva sata na tebe. Ja kaki mi donesem ti i bacim ti na glavu. A tako ću ti svršit. Tako ćeš dobit, vjeruj mi, naš kakav face lifting dok budeš spavala. Kunem ti se, kunem ti se. Ajmo sad zapaliti jedno. Ajmo ja i ti zapaliti jedno. Kunem ti se, vidi ovo. To će ti biti, hidratantna krema će ti biti moja sperma svaku večer. Hidratacija lica će ti biti crikvenička sperma. To možeš Milicu, mamu. Vjeruj mi. Mamu Milicu vjeruj možeš. Vjeruj mi, sperma i svi. Mami Milici, ako ne. Se naučio da smršavaš i ako te tako vaspitala, meni nećeš. Ali ću ti Jani i Jani. Mami Milici. Jani i Jani. Mami Milici. Znaš kako ću ih mami jebat? Milici. Evo, kunem ti se. Mami Milici. Kunem ti se. To moje s Minom jebanje, to je vođenje ljubavi. Znaš kako ću jebat Tijanu i Janu? Usraću ih od kurca, kunem ti se. Aha, samo s novima. Jebaću ih nasred niša, može, ko dve najveće drolje. Nogi usraću ih od kurca. Nogi su tako porijaviti u jebali, a vjeruj nijedan mi, usraću Tijanu i Janu od kurca, a kunem ti se. A nijedan mi nije ni prišao. Kunem ti nogi se, ne znaš koliko sam perverzan, razvalit ću ih. Nogi su želeli to, živali u mašti. Razvalit ću ih cijelu noć.
jebaću je cijelu noć, kunem ti se. Jebaću je, znači, raščerupaću je. Kunem ti se. Daj mi zola upaljač. Razvalit ću ih od kurca. Evo, kunem ti se. Znači, razvaljivat ću ih od kurca, Miljana. Vjeruj mi. Razvaljivat. A sljedeći put kad me budeš pominjala za crnim stolom, pjevala mi pjesme dok sam pijan, a dok te ja budem poštovao i meni budeš draga, i ja budem na tvojoj strani, a ti mi opet staviš kurac u leđa, onda ćeš tek vidit. Onda ćeš tek vidit koliko ja mogu biti smeće. Prvo pijanstvo i diskvalificirat ćemo. Prvo pijanstvo, da, da. Prvo pijanstvo, da, da. I karanje. Prvo pijanstvo i diskvalificirat ćemo. I karanje tebe u mozak, pa vjeruj mi, cijelu noć. Pa jel ja tek onda imam gušta? Pa ne možeš ti mene ja da imaš u sad umoran mozak. Ne možeš. Ja sam svađam s tobom sad na 25%. Ne možeš. Jer mi vjeruješ na 25%. Znaš koliko ja volim takve psihijatrijske slučaje poput tebe? Ja uživam sad s tobom ovdje. Pa tebi je fetiš to da vređaš žene, da. A muškaricima da pušiš kurac. Jesi ti žena? A muškaricima da pušiš kurac. Ajde, okreni se realno me, pogledaj u oči. A muškaricima da pušiš kurac. Jel smatraš sebe ženom? Kao i ti muškaricom sebe. Ja sebe smatram. Sebe, da. Jednom... Ja sebe, hoćeš da ti izvadim kurac sad ovdje. Da vidiš da li sam muškarac. Izvadi. Jel hoćeš da ti stavim kurac sad na facu? Izvadi. Jesi sigurno? Pa probaj da ga staviš na facu. A hoćeš, evo ja ću ga, ja ga vadim odmah, ali dozvoli mi da te malo s njim proklatim. Ajde, ajde, hoćeš mi dozvoli? Hoću, ajde, izvadi. Ajde. Ajde, izvadi. Hoćeš mi dozvoli da te malo proklatim s njim? Evo reci mi realno. Evo ja ti kažem izvadi. Evo, budi realno. Ajde, izvadi. Ajde, budi izvadi, da ti ga iskidam. Ajde, izvadi. A što bi mi ga iskidalo? Od pušenja ili? Pa hoću. Hoću, izvadi. Ne znam. Izvadi, dobro, moraš... izvadi. Ajde. Kad izađeš van, kad dobiješ lovu. Izvadi. Kad dobiješ lovu, jel ti si jaka na plaćanju? Izvadi, ajde, mudonja. Ti za karanje. Ajde, izvadi ga. Ti si jaka na plaćanju za karanje, izvadi. Razumiješ? Jel, kao što si makao Mininoj baki u kolicima i bratu? Ja im nisam mahao. Nisam ih mahao. A možda, možda sam ju vidiš vrijeđao i isprovociram tvojim provokacijama. Uh-huh. Vidiš, možda to. Možda to. Razumiješ? Svoje frustracije leči na nekom drugom. Ti moraš, vidi ljubavi. Ti moraš, ko danas mi biti takva? 2-3 zaječarska, 2-3 tabletice za smirenje i dobra bit. Tako razumiješ? Je, tako je. Vidiš kako danas izdržiš cijelu emisiju? Tako je, tako je. Cijelu emisiju ti izdržiš, tako druže, malo, 2 tablete, 2 zaječarska. Tako, i ti si meni top. Tako. I onda još, ali znaš di si se, znaš di si pogriješila što se nameračila na krivoga, a trpim te 4 mjeseca. A na šta pa ti jeste krim. Jeste. Vidi, ono što ti Kristijan napisao u bica, to je kurac. Mnogo me. To je kurac. Volim ovo, ne možete da se upređeš Kristijanom. To je kurac. Ti si kurac na bicikli. A to je kurac. Ne možeš to što ti čorba baca mamu u parter, u full mount i hoće ju jebat u pubu, to je kurac. Znaš što ću vam ja radit? Ti si za Kristijana. Nego mi žao te žene, razumiješ, emotivne, što plaću svaki dan ovdje radi tebe, pa svaki put radi nje. Neću da pred majkom dijete, razumiješ, znaš ono, kako pred majkom da dijete omalovažavam. A svaki put kad ona ne bude prisutna, jebat ću te usta. Jebat ću te usta. Svaki put. A na kiretažu četvrtu nećeš smjeti otići. Neću dati ni tebi, ni Siniši. Jel on Siniša ili Sliniša se zove? Voleo bi. Ja, meni najbolji prijatelj Šebe svađa se s tobom, ja se ne ubacujem. Najgore ga vrijeđaš, ja se ne ubacujem. Znači, ne diram te, poštujem te. Pijana si, padaš ovdje, provociraš mene, meni Marija namigne ovako, pusti i ja te pustim. Dužna si mi veliku ispriku. A dogod mi se ne ispričaš, ja i ti ćemo ratovat ovdje najgore, toga nisi svjesna. Pa ti mene ne dotičeš. Kad kažeš izvini, Filipe, ja od ovog trenutka prestajem komunikaciju sa tobom. U krivu sam, Filipe. Jednom mogu ti jebe mamu Milicu usta uvek, u svakoj raspravi. Evo, ja dajem tebi da mi izjebeš Milicu, ali ja ću jebat tebi oba dve sestre i tato. A ti meni jebi Milicu. A ja ti garantiram da ću ja izjebat tvoje dve sestre. Pa tebi mi, pa tebi će Milica reći bye bye. Možeš samo da zamisliš. Doću do tebe. Doću kasnije do tebe. Slobodno, izvoli. Ugodno mi spavaj, patkice. Kako, izvoli, dobrodošao si. U soli guzove, u bračni, doću. Pošto ti uživaš u tome, pa posle drkaš i razmišljaš o tome šta si kojoj ženi rekao, tako da izvoli, možeš doći. Slobodno. Doću ti kurac u gajbu gurnut dok budeš spavala. Da je Bogu. Di, druže, da jede, popuši sad 10 cigara u sat vremena. Čekaj, 7 časa.
I na poklon ćeš dobit, pošto neću dobit nijedan honorar, jednu meni original Gucci trenerku sada od mene. Da ti, jel ti pucaju ti šavovi, pucaju ti šavovi na guzovima. Je li ovo tvoj jastuk u tebi? U mene bio. Jedna original trenerka od mene kada izađemo van da ti ne pucaju na šavovi na guzovima. Kunem ti se. Kunem ti se. Jedna original od mene. Od mene. Od mene. Ne. Jedna od original od mene. A? Ne, pa ja... Ja ti se kunem da dolazim kod nje čim zaspe. Ja ti se kunem. Čim zaspe, ja dolazim kod nje. Kurčina direktno u gajbu, dok bude spavala. Direktno. Koja kofa vode? Pa nisam ja žena. Ja ću joj kurac direktno u gajbu gurnu dok pa bude spavala. Pa za to ćeš dobiti tromesečni honor. Ja sam spreman na to. Za to ćeš dobiti tromesečni honor. Ja imam 7 mjeseci kazne. Jel ti jer mene ovdje čuva neko mnogo jak, ti nisi svjestan toga. Jesi ti svjesna da imam 7 mjeseci kazne, da mene boli kurac. I tek ćeš, tek ćeš da odrađuješ ili da doplatiš to da vizi ping. Hoćeš kurac u gajbu ovdje u dnevnome. Moje vrijeme je kad...